Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jel prija kafa? Kafa je, moram reći, neko je pravi, može se udati. Može se udati. Ili ženi, ako je muško, nek se oženi. Onda spremanje za domaćinstvo. Ajde se vratimo na ovo što je Goran sada pročitao u najavi. Dakle, priprema se nekakva promjena kada je reč o zakonu i ticaće se vozača. Pa možete li da nam pojasnite? Dakle, šta znači ovo? Neće se oporezivati prema godini proizvodnje, nego po kubikaži ili kako već ide? Ko će tu biti najviše oštećen sada? Znate kako, ja mislim da je to pošteno. Ovaj put zakon ide nekom logikom koja bi trebala biti zastupljena. Ukoliko građanin koji bolje zarađuje ili bilo šta, više doprinose državi kroz porez, jer porez je recimo, šta znam, 20% je PDV. Onaj ko više fakturiše, on će znači istu količinu, procent, ali mnogo više doprinose državi. Tako da je država, ako sam dobro razumeo, predloženi propis predložila da se automobili registruju shodno ceni koju imaju, odnosno koliko vrede. Malo mi je ostalo... Znači, što novi automobil, automatski veća stavka za plaćanje. Kako ćete za Fiat Punto star 6 godina i 3 meseca ili 6 godina i 8 meseci, pošto nisam vidio propis, ne razumem kako će za nov auto koji kupite, to mi je jasno, platite. E sad, pazite, recimo, šta je nepošteno u sadašnjem sistemu registracije? Šta je nepošteno? Pa C klasa Mercedesa koju ja imam, ja uvek vozim starije automobile polovne. Ako imate 2148 kubika, to je 200D, ili imate 1998 kubika, što je kompresor, ne mora da bude kompresor, znači benzinac. Ova ista je karoserija, sve je isto, samo što ova ima 149 kubika više. Razlika za nijansu kubikaže, da. Ovaj košta 70.000 registracija, ovaj 30. Je li to u redu? Da mi je, duplo. I više od nego... A godina proizvodnje... E sad, godina proizvodnje utiče kod ovih koji su veliki, da kažem po kubicima. Naime, o čemu se radi? Svojevremeno, dok je gospodin Šešelj bio u vladi, otprilike da period, razumete, kad je, donet je zakon po kome se registracija plaća i na luksuz. To znači, ako imate automobil preko 1600 kubika, smatra se da je već luksus, pa onda od 1600 do 2000, od 2 do 2,5, od 2,5 do 3 i preko 3. Dobro, sama cena automobila zapravo i koriguje cenu registracije. Ali pazite sad, ako ja imam auto 15 godina star, koji ima 3000 kubika i vredi na tržištu 2-3 hiljade evra. Da, vi plaćate cenu na luksus. Ali ja plaćam cenu na luksus. E sad, i tu su, da kažem, malo razmišljali i imali u vidu, pa su rekli 100% cena na luksus preko 3000 kubika je tolika. Ali svake godine 10% manje. Zato što auto manje vredi. Ali to važi samo prvih 6 godina. Znači, posle tih 6 godina i dalje 40% plaćate. I sad, znate kako? Meni ovaj propis zvuči logično, ali dok ne vidim tačno kako glasi, nisam u stanju da vam kažem. Ovaj zakon će nastupiti na snagu 1. januara, dakle imamo još 2 meseca lufta da pričamo o tome. Da razjasnimo. Da razjasnimo. Međutim, da li imamo da promenimo? Pa možda ćemo moći nešto da promenimo. Znate kako se zakoni menjaju kad se daju na javno glasanje? Vi sad, recimo, predložite tekst. Bio je zakon i za izduvne glasove, pa se to odložilo za neki period. Možda će se i ovo odložiti za izvesni period. Međutim, profesore, izvinjam se što vas prekidam, ipak je danas 1. novembar. Ja bih akcenat stavio i na tu zamenu guma. Od danas su obavezne zimske gume. Dok smo slušali malo pre vesti, imali ste sugestiju ili ti dopunu te vesti, na što ste htjeli da kažete? Prvo, jako je važno sa ovog mesta, kad ide prema širokoj javnosti, da bude vrlo precizna instrukcija. Znači, nije tačno da moraju biti zimske gume. Mogu biti i pneumatici koji su mešani i za zimu i za leto. Znači, ima vrsta pneumatika koja jeste za sve all season, kako ih zove. A onda imate zimske pneumatike, oni su M plus S obično oznake, koji bi trebalo, e sad kako propis tačno glasi, malo pre ste pročitali dobro, ali nije dobro rečeno
izveo bi se zaključak da svi moramo da promenimo pneumatike. A evo, recimo, navešu vam primjere gde ne morate. Ukoliko nema snega na ulici, vi možete da vozite letnjim pneumatikom. Sad zamislite da ja imam dva automobila u nekoj porodici. Dobro. Sad treba kupim 8 pneumatika. Ne, ja ću jedan da opremim zimskim pneumaticima. Njega smem da vozim i leti. Pa se sad tu nelogično. Zimski pneumatik... Može leti. Da, smete leti, ali ih trošite. A letnji pneumatik ne smete. Ali ovde dolazimo do priče i kasko osiguranja. Mnogi automobili koji su osigurani kaskom u slučaju nezgodne, a ako niste zamenili gume, kasko vam neće priznati odštetu jer ste vozili posle 1. novembra letnjim gumama. I tu je sada ta caka. Zbog čega bi trebalo da se zamene gume? Evo, a pogledajte sad recimo... Slučaj, primjer, radit ću vam navesti, pa možete naći i u Srbiji, možete takav primjer. U Crnoj Gori, ako živite u Budvi, nisam Crnogorac, ako živite u Budvi, tamo snega gotovo nikad nema. A hoćete odete na Šavnik kod rođaka na kafu, a tamo gotovo uvek ima snega. Sad, ako se vozikate po Budvi, ne morate menjati gume, ili tako? Ali ako ćete da odete gore na kafu, zamislite situaciju u kojoj građanin Beograda krene u Niš poslovno i umeđu vremenu počne pada sneg. E, pa zato kao što... Znači, ja sam pobornik toga da imaju zimske gume, ali sam pobornik da propis bude vrlo pedantan pa da leti ne smeju da voze zimske. Tako je. A znate zašto? Nije to, da kažem, isterivanje umetnosti radi umetnosti. Vidite, zimi se voze zimske gume zato što drugačiji efekat daju pri kočenju i kontaktu sa asfaltom. Ali te zimske gume, zbog različitog sastava, drugačija količina sumpora i to. A kad vozite leti zimske gume, onda opet imate lošije efekte. Tako da, ukoliko je zbog bezbednosti saobraćaja, onda bi propis morao biti takav da od 1. novembra do 1. aprila se zimske gume, ali od 1. aprila do 1. novembra letnje ili all season gume. Samo da ne dobijemo novu strukturu stanovništva anti-gumari i da ne poverujemo da zapravo sve ovo zbog nekog čipa u gumama i tako nas prati. Nećemo odlačiti sada temu i na tu stranu. Hvala vam najlepše. Hvala i vama za ovaj razgovor.